Da, poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Evo, ja ću vam još jednom pokazati kako izgleda naslovna strana dnevnog lista Kurir. Dakle, svet na korak do haosa, kako piše Kurir, treći svetski rat. Trump kaže, Rusiji šaljem rakete. Putin na to odgovara, budi miran. Šef Bele kuće najavio je brutalne vazdušne napade na Siriju. Moskva zapretila osvetom ako Ameri udare na Asadove trupe. Velika Britanija već poslala podmornice, večeras se očekuje napad. Dakle, nešto više o tome moći ćete da čujete danas u 17 časova ekskluzivno sa Oliverom Jakšićem. Biće i Aleksandar Radić, vojni analitičar, tako da vas pozivamo da budete uz program naše Balkan televizije. Zatim, Kurir također piše o tragediji u kojoj je poginuo pilot, ukleti Galeb ponovo ubio. Nastradao je major Robert Kaloci, on je rođen 69. godine. Dakle, o tome danas piše Kurir, ali i Blic takođe. Evo, ja ću vam pokazati kako izgleda naslovna strana Blica. Dakle, tragedija u vojsci, u padu aviona stradao major, drugi je teško povređen. Robert je znao svoj avion u dušu, piše Blic. Aleksandar Matić, teško je povređen u padu aviona Vojske Srbije u Kovačici. Pilot major Robert Kaloci obavljao je dužnost pilota u Centru za letna ispitivanja tehničko-opitnog centra. Dakle, o tome danas piše Blic. Zatim afera Univerzijada drma vladu. Država mora da otkrije za šta je Udovičić dao 572.000 evra. Zatim Blic istražuje zašto niko ne kontroliše finansiranje stranaka. Također Blic se bavi temom Amerika-Rusija. Putin i Trump prete raketama. Ceo svet je u strahu od rata. Blic također piše o tome da je preminula naša čuvena glumica Jelena Žigon, koja je, kako piše Blica, i da se o tome ne piše, to je i tekako vazda poznato, da je ona plenila lepotom i stilom. Kurir je također na naslovnu stranu stavio fotografiju ove naše čuvene glumice i uz naslov odlazak čuvene Žikine prije. Eto, o tome danas piše Kurir. A evo o čemu danas piše dnevni list danas. Ovako izgleda naslovna strana i pretpostavljamo da će i ovo biti jedna od tema danas od 17 časova u emisiji Srbija realno. Dakle, evo o čemu se zapravo radi. Ja ću sada i pročitati. Diković smenio oficire zbog vojnog analitičara, upravo gospodina Aleksandra Radića, koji će biti gost od 17 časova. Dakle, uzrok za ovu smenu je animozitet koji načelnik Generalštaba Vojske Srbije već neko vreme gaji prema starešinama tehničko-opitnog centra. Dakle, kompletno rukovodstvo je smenjeno po nalogu načelnika Generalštaba Vojske Srbije Ljubiše Dikovića, saznaje danas. Diković je odluku o smeni doneo početkom godine. Ministar odbrane Aleksandar Vulin ju je potpisao u martu. Smena starešina usledila je nakon što je 27. decembra prošle godine na vojnom aerodromu u Batajnici, gde se nalazi Centar za letna ispitivanja, uhapšen vojni analitičar Aleksandar Radić. Zatim, dnevni list danas takođe piše o tome da predsjednik Srbije neće prisustvovati 7. maja na inauguraciji predsjednika Rusije, umjesto kod Putina Vučić kod Erdogana. Na strani 3 nešto više o tome. Zatim sud u Hagu predsjednika Srpske radikalne stranke osudio na 10 godina. Šešelj neće ići u zatvor, ali postaje osuđeni ratni zločinac, kako to piše dnevni list danas. Naravno, ovom temom bavi se i Kurir. Dakle, Šešelj osuđen na 10 godina, ali se ne vraća u Hag. Tribunal je preinačio odluku lideru Srpske radikalne stranke. Dakle, završnica, sud šefa radikala proglasio krivim po 3 od ukupno 9 tačaka optužnice, i to za progon, proterivanje i prisilno premeštanje vojvođanskih Hrvata u selu Hrtkovci 1992. godine. 63 godine ima dr. Vojislav Šešelj, 12 godina je proveo u Hagu, 6 puta je bio kandidat za predsjednika i 5 godina je trajalo suđenje. Dakle, Šešelj kaže, ponosan sam na svoje ratne zločine, ponovit ću ih.
Tako bar danas piše Kurir. Nešto kasnije ćemo nastaviti sa listanjem dnevne štampe. A vi, poštovani gledalci, možete da nam se javite na dobro poznati broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima ukoliko želite da prokomentarišete neki od ovih naslova. U nastavku emisije sledi kratak promo, onda će mi se pridružiti moja naredna gošća. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Poštovani gledalci, družimo se u emisiji Uz jutarnju kafu sve do podneva. Meni se pridružila Snežana Prokić, ona je psihoterapeut i evo malo čas smo, ona i ja, pričali o tome upravo kako ovakvi naslovi utiču na nas, iako nas se možda direktno tiču nas, ali ne pogađaju nas direktno. Sa druge strane, stvara se određena atmosfera u društvu, je li tako? Pre svega, dobro jutro i dobrodošli. Ja sam odmah prešla na stvar, ali... Dobro jutro i bolje te našla. Da, jeste tako. Naročito ako govorimo o globalnom prvo, znači Rusija, Amerika, hoće li da dođe do trećeg svjetskog rata? Kako će to uticati na nas? Znači, to je pretnja koja postoji, a mi smo skoro prolazili kroz ratove i znamo kako je bilo teško. Znači, kao neće valjda opet. Znači, to je onako globalno. Dobro. Druge informacije su oni zemljotresi, tsunami, požari, kataklizme, padovi aviona, koji također govore o nesigurnosti života. Onda dolazi pad aviona nekog ko je nama tu iz našeg okruženja, znači vojni pilot, koji je bio spreman i sposoban da se, da vozi to, taj avion koji je spreman da vozi. Onda smrti dragih bića poznatih ljudi na televiziji, znači koje smo mi znali kroz filmove, kroz emisije, kroz pozorište, bez obzira da li su mladi umrli kao Nebojša Glogovac ili kao Marinko Mačgalj ili neko ko je već doživao neku određenu starost, pa kaže umro je u starosti, nek ide redom. Pa onda sve informacije o malim boginjama, vakcinacija ili nevakcinacija, hoće li da bude požara, poplava, hoće li da bude suše, hoće li da bude ovoga, to sve te informacije u stvari destabilizuju nas. Dobro. S jedne strane, a s druge strane nas vraćaju onome što pozitivna psihologija kaže, uživajte u sad i ovde sa onim što imate. Uživajte u svakom trenutku jer ne znate kada će da bude sljedeći trenutak. Da li ćemo preživeti? Znači, stvarno možda dođe do kataklizme globalnih razmjera na planeti Zemlje, niko ne prežive. Dobro. Ali dotle treba uživati punim plućima. Ali taj nemir, ta uznemirenost negde na podsvesnom nivou nas tera da mi ne budemo stabilni sami sa sobom. Plus naše okruženje tako kakva jeste, gdje smo mi unazad 20 godina sve manje i manje materijalno obezbeđeni. Znači, mnogo nas se seća onih trenutaka kad smo bili
zaštićeni kao beli medvedi u socijalizmu i što kaže, kad bilo je kažu, vreme Tita. Kad kažemo, da spavamo na ulici i ništa da nam se ne desi. I da ostavimo otključena vrata. Uh-huh. I da tamo gde počneš da radiš, tamo odeš u penziju. Uh-huh. Gde nije bilo nestabilnosti, sutra može da se desi otkaz. Znači, sada se otkazi dešavaju, ali stvarno preko noći. I onda cela ta destabilizanost kaže, ja neću da se menjam. Kad čovjek izgovori, a u stvari sve ovo što smo sad ispričale, u stvari pokazuje koliko se svet menja iz sekunda u sekund, koliko se naše okruženje menja. I onda možemo da ostanemo zdravog razuma i zdravih emocija i da kažemo, ali ja sam živ i zdrav. I sa mnom je sve u redu, i sa mojom porodicom je sve u redu, ili da skliznemo u taj nemir. Mm-hmm. Šta će da bude sutra? Jer ako skliznemo u nemir, mi onda pravimo nemir već u danas. Mm-hmm. Mi pravimo nemir već u svom okruženju i destabilizujemo i onako nestabilno okruženje. Ali ako smo mi stabilni sami sa sobom, onda možemo da stabilnimo i ljude oko sebe. Mm-hmm. To je to jako, jako važno da napomenem, obzirom na to, zaista, evo, ne pamtim kada je bila kada su bili ovakvi naslovi u novinama, zaista ja ne mogu ovdje da izdvojim ni jednu dobru vest. E sad, taj život u strahu, šta će biti sutra, hoće li biti treći svjetski rat? Pretpostavljam da svaki zdrav čovjek normalno je da brine za svoju budućnost i tako dalje. Kako da se zaštitimo i da mislimo isključivo o sebi? Na koji način da nekako se izolujemo, evo, od ovak, pročitamo naslove, ali kažemo, dobro, eto, ja sam dobro i to je u ovom trenutku jako važno. Taj proces izolacije me zanima. Da, i to si jako lepo rekla. To je strah od neizvesnosti i strah od sutra. Ali kad pogledaš unazad 5000 godina ili 10000 godina na planeti Zemlji, od trenutka kad smo izašli iz pećina, gde su bile divlje zveri koje su mogle da nas poubijaju, a onda dolazi kako se prehraniti, znači, pa su onda krenuli ratovi, pa su krenule zarazne bolesti. Znači, što bi se reklo, od kad je sveta i veka, stalno je bilo nekih nemira. Vrlo je retko bilo mirnih trenutaka, da bude 20-30 godina mirnodopsko, da nema zaraznih bolesti. Što znači da smo mi navikli da plivamo u nestabilnostima. I mnogo ljudi koji su čak bili u koncentracionim logorima po 4-5 godina, živi i zdravi izlazili, iako su svakog dana bili na listi za odstrel. Uh-huh. Znači, jednostavno, ajde kažemo, Bog ili sudbina je htjela da oni prežive. I kad su ih pitali kako su preživali, ima divna knjiga Viktora Frankla, on je rekao, nađite svoj životni smisao, nađite svoju životnu svrhu. A životna svrha nije naš lični mali životić, nego je činjenje drugim ljudima. Dobro. Ali kroz ljubav i kroz radost i kroz lakoću. Znači, ako smo mi nestabilni sa tim strahom, mi onda širimo taj strah na druge i onda činimo drugim ljudima, tipa mama skuva ručak, počisti kuću i sve ostalo svojoj porodici, zato što je žrtva, zato što mora tako, a ne zato što uživa u svemu tome što radi. I kako iz straha od neizvesnosti vratiti se u sopstvenu stabilnost tako što pogledamo unazad svoj život i shvatimo da nije postao ni jedan dan da smo mi imali stabilan život. Dobro. Ni jedan. I onda se vratimo i kažemo, toliko sam preživeo dana. Znači, čovjek koji živi 30 godina puta 365 dana, to je 10.000 dana je već preživao. Da ne pričamo o starijim ljudima. Znači, nestabilnost, nemir i promjena je uvek postojalo. Jeste malo manje bilo tad u vreme Josipa Broza Tita, ali je također postojale su druge vrste nestabilnosti. Znači, strah je o nešto sa čim mi živimo. Ranije smo živjeli u strahu u pećinama od divljih zveri, pa onda od ratova, pa onda od zaraznih bolesti, a sada od medija koji plasiraju te takve stvari. Ali šta je suština? Hrabrost nije da se mi ne plašimo, nego hrabrost je život uprkos strahu. Hrabrost je delovanje uprkos strahu. I kako nastaje svičovanje, kako da pređemo iz pozicije straha u poziciju stabilnosti, na taj način što kažemo, ima mnogo lepa izreka, i to će proći. Znači, sutra je novi dan, a danas je dan kad ja mogu nešto da uradim.
jer prošlost nam služi za sva naša iskustva gdje možemo da uzmemo sve ono što nam treba, kao resurse, kao izvore svega onoga što nam treba, a budućnost mi sami možemo da kreiramo u svojoj glavi. Jer ako pustimo da ovo sve iz novina iskreira našu budućnost, šta ti i ja možemo da zaključimo iz svega ovoga što se desilo? Ja sutra počinje treći svjetski rat. Da. Tačka. Da. I šta ćemo onda? I naš mozak se zamrzne i to je taj strah, kako si rekla, šta možemo da uradimo. Postoji jako lepa vežba koju ćemo sada podelimo sa gledalcima. Dobra. Zove se najgori mogući scenario. Znači, gledajući ovo na nivou globala, najgori mogući scenario da će izbiti treći svjetski rat. Koliko to pogađa Srbiju, ekonomiju i sve ostale? Jako mnogo. Da li će se, onako kako su rekli Tarabići, da se vodi bitka preko naših, preko neba? Da, jeste. Koliko ćemo mi biti uvučeni? Vrlo verovatno mnogo, zbog ekonomije. Šta tad znači? Mi moramo da se prilagodimo iz dana u dan takvoj situaciji. Srećom smo zemlja koja ima puno zemlje za obrađivanje i zdrave vode. Vratit ćemo se na zemlju. Znači, ako ne budemo imali fabrike, vraćamo se na zemlju. Gajit ćemo svoju hranu i svoju vodu. I onda, šta je najgori scenario? Da ćemo da se vratimo tamo odakle smo pošli. Ali gde je problem najgoreg scenarija? Što mi zamrznemo situaciju. Dobro. Samo trenutak. Da. Pričamo o situaciji, evo recimo o ovoj vesti koja je nekako obeležila i udarna je danas, jeste. Jel tako? Znači, šta je situacija? Na korak smo do haosa. Bukvalno. Znači, mi zamrznemo i kao, bit će rat. Ne razmišljamo šta će da bude kad rat počne. Posle 6 mjeseci, posle godinu dana, posle 5 godina. Ne razmišljamo da ćemo mi i tada da budemo živi i zdravi. Dobro. Isto tako kad govorimo o otkazima, znači malo pa kaže iz državne službe će biti otpušteno toliko i toliko ljudi, banke se ponovo zatvaraju, šta se dalje dešava, šta mi imamo? Dobit ću otkaz. I ne vidimo situaciju šta će da bude posle godinu dana. Žene koje strahuju od razvoda i ostavljanja svog supruga, šta ona kaže? Ona kaže, ali ja ne mogu da izdržavam moju decu. Ne znam kako ću bez njega. Ako se njemu desi, moj život je završen. A onda kad se suoči sa najgorim mogućim scenarijom, da suprug pogine ili se razvede, ona vidi da posle toga ona ima svu snagu ovog sveta da preživi i da gaji decu. Znači, gde je recept za suočavanje sa strahom? Da pogledamo strah u oči. Da pogledamo šta najgore može da se desi i da shvatimo da i posle najgoreg mogućih scenarija mi smo živi i zdravi. Najgori mogući scenario je kad neko dobije dijagnozu da boluje od raka 3. ili 4. stadijuma. Dobro. Da li su svi oni koji su oboleli od raka 3. i 4. stadijuma, da li su svi umrli? Ne. Veliki procenat njih je preživeo. Dobro. Znači, šta to znači? To što je neko od nas dobio dijagnozu ne znači da je već umro. I šta on može da uradi? Suoči se sa tim šta će da se desi ako ja stvarno umrem. Napiše testament, ispozdravlja se, napiše oproštajna pisma i kaže, e sad kad sam umro, organizovali ste mi sahranu, ajde da počnem da živim. Dobro. Šta to u stvari znači? Nalazim u sebi volju i razlog je zašto bih ja prošao kroz sve tretmane i zašto bih ja živao. I tražimo radost u čoveku, jer rak kao autoimuna bolest je u stvari izbacivanje jednog dela, odbacivanje jednog dela nas koga mi ne želimo da vidimo. I taj deo, taj koji smo mi odbacili, nas vuče na onu drugu stranu. Ako ga mi vratimo sebi i kažemo, koji taj deo ja sebe neću da prihvatim? Da li je to neka krivica? Da li je to stid? Da li je to ljutnja? Da li je to tuga i bol? Hajde da pogledam to. Tog trenutka kad je video to, tada svi ovi tretmani imaju mnogo više efekta. I drugo, kad kaže, koji je moj razlog da živim? I kad nađemo razlog za život,
onda, znači, govorim o ljudima koji su jako bolesti, ali govorim i o svima nama. Znači, šta je suprotno strahu? Život. Ljubav prema životu i radost uživanja u životu. U vreme leda i snega, kad nema sunca, kad su ovoliki smetovi, gde je radost života? Da izađemo napolje i da se igramo na snegu kao deca. Kad pljušti kiša, da izađemo ispred zgrade i da pokisnemo celi i da šljapkamo po baricama kako smo šljapkali kad smo bili mali. Kad je sunce, izuti se i stati bosim nogama na zemlju ili uzeti u ruke zemlju i zasaditi neku biljku. Kad imamo decu, pogledati tu decu, naročito do njihove 7. godine, dok ne mogu da se pretvaraju, koliko oni uživaju u životu. Ja jako volim da citiram doktora Lazara Trifunovića, koji je naš poznati homeopata, ali je sada i pisac, napisao je knjigu Ja ili ja, ko sam ja, koji kaže: proputovao je ceo svet i bio je u najsiromašnijim krajevima, u Indiji, u Africi, u Južnoj Americi, u Amazonu, a bio je svuda u ovim zemljama koje su vrlo civilizacijski sposobne. I gde je video najveće osmehe? I gde je video najveću sreću? Kod tih najsiromašnijih ljudi, a naročito kod dece, koja se po ceo dan igraju i imaju šaku pirinča sa kojom su zadovoljni, jer ne znaju za bolje. Ne znaju da trebaju da imaju stan, kola, da otplaćuju kredit. Ne znaju. Oni uživaju u životu kakav im je dat u sadašnjem trenutku. I kada uđemo u strah i kada uđemo u razmišljanje šta će da bude sutra, izađite napolje i pogledajte decu koja ne znaju šta će, znači pogotovo koja ne čitaju novine. Šta ta deca uživaju? Uživaju u tome što im je dato sada. E, to je recept. Znači, suočiti se sa najgorim scenarijom, shvatiti da ćemo da preživimo i ući u radost sadašnjeg trenutka. Dobro, ali onda ako tako posmatramo, znači da na neki način i ono što se kaže, što ne znam, to me i ne boli. Možemo li time da se poslužimo? Da nekada je to neznanje često nije dobro i uglavnom nije dobro, ali u nekim situacijama i tekako može da nam pomogne da bismo se to izolovali upravo možda baš od straha o kom govorimo sada. To si jako lepo rekla i mnogi ljudi koji se bave pozitivnom psihologijom kažu: nemojte slučajno da čitate novine, nemojte da gledate televiziju, jer i novine i televizija šalju određene poruke, a to je u stvari informacija koja mnogo bolje prodaje novine nego neka lepa vest. Znači, tipa naša deca koja su osvajala zlatne medalje iz matematike, iz hemije, iz šaha i tako dalje. Vrlo redko ćete naći u novinama na naslovnoj strani. Zašto? Jer ovo prodaje novine. A mi sada smo ušli u deo, ajde kažemo, naše istorije gde treba prodati svoj proizvod. I mediji se mnogo lakše prodaju na taj način što se pravi ta uznemirenost i s druge strane prave se novi idoli, novi bogovi. Sportisti, glumci, pevači, starlete, znači sve to prodaje novine. Ali naš mir ne zavisi od toga hoću li ja pročitati sve to, nego je moj mir unutar mene. Da ja znam da ako sam ja stabilna u veri, znači bez obzira da li sam u religiji, u religiji, da li sam pravoslavka, ja jesam pravoslavka. Da li smo u bilo kojoj drugoj religiji ili smo samo u veri povezanosti sa Bogom, znači nazovimo ga Bogom, svemirom, kreacijom, kako god, ako ja znam da ništa loše ne može da mi se desi, onda sam ja miran sam sa sobom, bez obzira, znači ono što se kaže, na jedno uvo uđe, na drugo izađe. Da li smanjeni broj čitanja novina ili gledanja televizije može mene da ustabilni? Ne mogu ja da se izolujem. Mogu da odem na žabljak i da čuvam ovce. I onda, ili da odem u prašumu, kao što je otišao Lazar Trifunović. Ali ne mogu da se odrodim i da se pomerim od sveta i od svoje okoline koja to čita i koja se time bavi. Znači, nije poenta da ja zatvorim oči i da zatvorim uši i da kažem nije mi ništa, nije mi ništa, nije mi ništa, a unutra kuvam. Jer moje okruženje priča o politici. Jer moje prijateljice govore o potencijalnim otkazima. Jer moji prijatelji govore o sportu
ili o Novaku Đokoviću, ili o fudbalerima, ili o bilo čemu drugom, ili o stvarima koje ne mogu sebi da priušte, ili o dugovima u koje su zapali. I sad ja ne mogu da zatvorim oči i da kažem neću. Ja treba da budem informisana. Ali koja je razlika između toga da to prođe kroz mene i toga da me to uvuče u svoj svet nemira? Da budem deo toga, jel da? Jeste. Uh-huh. Znači, mi volimo da budemo deo nečega i zato smo svako od nas, svako ko se razume u fudbal, je najbolji fudbalski selektor na svetu. Uh-huh. Bolji od svih naših dosadašnjih fudbalskih selektora. Isto tako i za košarku i za tenis. I svima bismo davali savete jer smo mi najbolji u svemu tome što znamo. Uh-huh. E, to je uvučena priča. Dobro. Ali onog trenutka kad mi izađemo iz te priče i postanemo posmatrači sopstvenog života, shvatimo gde je mir i spokoj. U našem srcu da volimo ljude koje volimo. U našoj porodici koju mi činimo stabilnom. Na taj način što majka drži nežnost i bliskost, a otac daje podršku majci. Deca koja su okrenuta porodici. E, na taj način, izvinjam se. Da, evo, ja bih voljela da se i nadovežemo i na priču o jednoj rečenici koja se, nažalost, često može čuti. A evo je i potvrda. Da život nije fair. Da. Evo, i recimo imamo ovakvu situaciju. I vi ste sami rekli, čovek koji je znao da radi svoj posao, čovjek koji je bio predan i evo kako novine pišu, bio zaista i veliki profesionalac i tako dalje. I evo šta se dogodilo. Sada ako se vodimo tom parolom, a često se ljudi vode tom parolom da život nije fair i očekujemo upravo da će se dogoditi možda neka situacija na koju ne možemo da utičemo. Šta onda? E, znači, kad pogledamo unazad, ja uvek ko o čemu baba o uštecima, ja o istariji. Znači, život na planeti Zemlji nije fair. Uh-huh. Šta podrazumeva da život nije fair? To znači da se kataklizme, da se zemljotresi, požari, poplave, pogibije, ratovi, zarazne bolesti, dešavaju. Uh-huh. Koliko mi kao jedinka možemo da utičemo na sve to? Jedan je Mahatma Gandhi, jedna je Majka Tereza, jedan je Nelson Mandela. Nismo svi mi oni da možemo da menjamo svet, ali mi možemo da menimo svoje okruženje. Ako se dignemo na nivo Boga, postoji mnogo lepa knjiga koja se zove Koliba i film po njoj snimljen, kada je čovjek sanjao da razgovara sa Bogom i rekao Bogu, zašto si moju ćerku uzeo, ubio i sklonio? Kaže, zašto postoje takvi ljudi koji se time bave? Uh-huh. A Bog mu je rekao, svi ljudi su moja deca. Sad kad bih ja tebe pitao, imaš troje dece ili četvoro dece, daj mi jedno dete koje više neće da bude tu. Uh-huh. Kaže, jel bi mogao? Pa kaže, ja ne mogu da odvojim svoju decu. Uh-huh. Bez obzira da li su nervozni, ljuti, nisu dobri i tako dalje. E, kaže, tako ni ja ne mogu. Znači, Bog je nama dozvolio slobodnu volju. I to je princip planete Zemlje. Da mi imamo slobodnu volju da se ponašamo, da mislimo i da volimo. Ali onda neki ljudi zloupotrebe tu slobodnu volju. Možemo li mi sve te ljude da poubijamo? Ne možemo. Možemo li mi te ljude da uzmemo da ih išamaramo? Ne možemo. Da li je osveta u smislu ti si mene udario, ja ću tebe da udarim. Ako mogu da te udarim, ja ću ti isprebijam. Uh-huh. Ali ako ne mogu, ako ja ostanem u svojoj ljutnji i osudi tebe zato što si ti mene isprebijala, a ja tebe nisam mogla, ja ću ceo život da ostanem ljuta na tebe zato što si me u nekom trenutku isprebijala. Dobro. Ali ja ću se osjećati loše, jer sam ja čitavog života ljuta, zar ne? Da. Samo ja se osjećam loše. Dobro. A ti si zaboravila da si me isprebijala. E, znači, suština je da ako idemo iz pozicije da život nije fair, više događaja ćemo da privučemo u svoj život koji će biti ne fair. Dobro. Dobit ćemo otkaz. Ljude, prijatelje koji će da nas izdaju. Kad nam bude trebala pomoć, neće moći da nam pomognu. Uh-huh. Porodica nas neće razumeti i kaže, ovo moje okruženje je takvo da me niko ništa ne razume, ja sam kao crna vrana, kao bela vrana unutar crnih vrana itd. Znači, ako idemo iz pozicije život nije fair, onda ćemo kroz taj filter informacija
prikupiti sve moguće informacije koje su takve da život nije fair. I cijela naslovna strana je život nije fair. A onda pogledam kako sam spremio Omića za finale. Dobro. Sport. Nešto što je bilo dobro. Ajmo dalje. Znači, u subotu rešavamo prvenstvo. Dobro. Sport i borba, nešto se dešava. Onda sve stvari iz kulture. Sve to što je... Baš i nije kultura. Znači, hoću da kažem... Jasno. Usmeriti se na nešto što je dobro i reći ovaj život je lep. I naći sve one razloge zašto je život lep. Znači, kad meni kažu, meni krenu loše misli. Dobro. I meni krenu, život nije fair, novac je prljav, novac nije dobar, ljudi koji su bogati nisu dobri, život je robija, život je težak, sve ostalo. Ja kažem, a vi imate 3-4 paketića srećnih misli. Dobro. Da tad kad vam krenu misli, naravno kad ste na poslu, vi ne možete da mašete kao muve te misli koje vam dolaze, ali možete da sednete stabilno, da udahnete duboko, udah, izdah, udah, izdah, da osjetite svoja stopala, znači da promrdate prstićima na nogama i da imate spremljenih 3 ili 4 paketa srećnih misli koje kažu, a kada je život fair? Život je fair kad smo se rodili u porodici koja nas je volela. Kada imamo porodicu koju volimo, kada imamo krov nad glavom, vodu, hranu, kada imamo dovoljnu platu da možemo sebi neke male radosti da priuštimo, a tek kad imamo veliku platu. Znači, gde je još život fair? Kroz prijateljstva, kroz poznanstva, kroz ljubavi, kroz radosti, kroz radost dece, kroz sport, kroz kulturu. Ima mnogo razloga zašto život jeste fair. E, znači, ovo je na veštački način ili trik kad krenu ružne misli, a mi kao muve sklanjamo te ružne misli, a onda spakujemo nove misli. I kaže, razmišljamo o bivšem mužu, gde je sad, šta radi i tako dalje. A ja kažem, ajde da te tvoje misli preformatiramo o tome šta ti još možeš da uradiš za sebe i za decu. Kaže, ali muž, ne, ajde da mislimo šta još možeš da uradiš za decu. Pa ja sam od ovih htela da ih vodim na trening tog i tog. Ja kažem, ajde da pronađi gde ćeš da vodiš, na koji trening. Čime ćeš ti da se baviš na tom treningu? Kaže, pa mogu i ja da treniram. Ajde i ti treniraj. Kako ti možeš i šta ti možeš sada, kad si razvedena i sama, da uradiš za sebe što nisi imala kada dok si bila u braku? Jao, pa nisam otišla na jogu, nisam otišla na pilates, odavno nisam otišla na feniranje i farbanje. Odlično. Usmeri se na to šta možeš za sebe da uradiš. Šta si voljela da radiš kad si bila mala? Kaže, voljela sam da crtam, da plešem i da se igram. Čega si voljela da se igraš? Lastiša i školica. E, ja kažem, sad izađi ispred zgrade kad je mrak i kreni toga da se igraš. I onda čini sebi sve stvari koje si voljela da radiš kad si bila mala. Ali muž, pusti muža, muž nek ide svojim putem, blagosilja i muža zato što je on otac tvog deteta, a ti se usmeri na sve ove lepe stvari koje možeš sad sa novostečenom slobodom da uradiš. E, znači to su načini kako da mi svoje misli sklonimo na nešto drugo. Da, ali ne znamo kako objašnjavate to da je mnogo više tih nekih loših fraza, evo i sami ste ih nabrojali, život nije fair, novac je prljav i tako. Mnogo je više tih loših fraza koje se često upotrebljavaju od ovih dobrih, zar ne? A naročito u srpskom narodu, nemoj da se raduješ, posle ćeš da plačeš. Dajte, kakva je izreka, ako je to uopšte, pa jeste. I drugo, uspeh se kažnjava. Znači, šta to nama, ne smeš da se raduješ do kraja, punim plućima. Zašto? Jer sledeći trenutak ćeš da plačeš. Nema mnogo da se smeješ, da plakaćeš sutra. Znači, nešto ružno će da se izdešava, da svu onu radost koju si doživao, da neće da se, da nešto će ružno se desi, pa ćeš brzo da zaboraviš radost. Ili to kaže, uspeh se kažnjava. I vi sad kad pogledate po novinama, ko o čemu mi o Novaku Đokoviću? U smislu, nemoguće da je neuspešan, nemoguće. Čovjek osvojio sve što je moglo da se osvoji. Dobio 2 divne dece, napravio fondaciju, znači do kraja života materijalno obezbeđen, daje Srbiji kroz tu svoju fondaciju. I sad mi njega žalimo što on više ne igra i nije u vrhunskoj formi. Umjesto kažemo, bravo majstora, duzim odmori se par godina, pa ako se vratiš, vratio si se, svaka ti čast, dovoljno si učinio. E, znači, uspeh se kažnjava.
Šta to u stvari znači? Bolje da ja budem negdje u sredini, da se ne eksponiram mnogo, jer će onda da mi zavide. Kako tačno? I onda privlačimo tako lošu energiju. I onda privlačimo ljude koji nam zavide. Dobro. Kaže, prijateljica kaže, zavide mi moje koleginice što ja imam previše časova. A kaže, kad bi znale koliko sam ja umorna od tih previše časova. Znači, iz njene perspektive ona ima previše posla, iz njihove perspektive ona je na konju zato što ima toliko, one nemaju dovoljno posla. Vrlo često dođu žene i kažu, ja nemam smisao života zato što se nisam udala i nemam decu. I ja kažem, da li misliš da bi bila srećna kada bi se udala i imala decu? Kaže, da, sigurno. I ja kažem, molim te, dozvoli mi da te upoznam sa 20 ili 30 žena koje imaju i muža i decu. I nisu srećne. I ona kaže, šta ti meni hoćeš da kažeš? Ja kažem, želim da ti kažem da je naš smisao života i naša životna svrha i ono što, zašto smo se mi rodili na planeti Zemlji, to je da činimo drugim ljudima sa radošću i lakoćom. To znači, kad smo mi ostvareni u svom ličnom životu, mi onda smo razmaženi i uživamo u tom svom ličnom životu. Ali kad činimo drugim ljudima, imaju zanimanja koja to po definiciji čine. Učitelji, pedagozi, vatrogasci, vojska, policija, lekari, stomatolozi, pravnici. Znači oni po definiciji čine drugim ljudima. Ali mi možemo bilo kom komši, komšnici koja je stara ili bilo kojoj mami koja ima troje, četvoro dece da pričuvamo decu dva sata i već da se osjetimo korisnim. E ta korisnost našeg života čini da se mi osjećamo ispunjeno. Jer svakoga, ali bukvalno 100% ljudi, ja imam u ovom trenutku preko 1000 klijenata sa kojima sam radila, kad sam postavila pitanje kad si se osjećao radosno i srećno, prvi odgovor je na godišnjem odmoru, što je logično, a drugi, kad sam učinio nekome dobro delo i taj neko rekao hvala. Dobro. E to činjenje drugim ljudima u stvari nas ustabilizuje. Tako da kad bilo ko dođe kod mene i pita ja nemam smisao života, ja kažem pronađi smisao svog života tako što ćeš sa svojim znanjem, iskustvom i talentima činiti drugim ljudima. Ali ja vas znaš da preko 1000 klijenata je iza vas i sami ste rekli, dakle, zaista veliki broj ljudi. Jel možete da napravite neku generalizaciju? Šta je ono, koliko je zapravo tih koji dođu i kažu ja danas nemam smisao svog života? Da li je mnogo više tih ljudi od ovih drugih koji se koncentrišu na jednu vrstu problema? Kažu, evo imam problem na poslu, pa treba mi neka vrsta pomoći i neki savjet. Kad se pogleda problem na poslu ili problem u porodici ili problem sa roditeljima ili problem sa decom, na kraju ispadne da smo mi previše fokusirani na taj jedan aspekt života, a da smo zanemarili sve ove ostale. Znači, kao da 100% svoje snage usmeravamo na problem, a ne na rešenje. Dobro. A onda kad pustimo problem i usmerimo se na ostale aspekte života, onda krene da se odmotava i taj problem. Znači, dok god smo mi grčevito vezani za misao o problemu, jer misli su te koje nas muče, onda se odmotava sve ostalo. Daću primjer duga. Dobro. Ljudi koji su u švajcarskim francima uzeli kredit za stan. Prethodnih 5 godina oni sve vreme razmišljaju samo o tome kako će da vrate dug ili da se sude ili da promene i sve ostalo. I ja kad kažem, a kako bi bilo da prodate stan i da dignete ruke? Gde sada dignem ruke kad je tik pred to? Znaš, moji roditelji nisu dobri prema meni i mnogo me kontrolišu i mnogo me maltretiraju. Kažem, pa izađi iz tog stana gde živiš s roditeljima jer oni gledaju šta ti radiš i ako imaš 35 ili 40 godina. Ali ja nemam materijalne uslove da izađem iz tog stana. Dobro. Znači, ostajem u tom problemu. Muž nije dobar prema meni i tako dalje. Ja kažem, onda se iseli i razvedi se ako je baš toliko te maltretira i sve ostalo. Ali kako će onda deca bez... Nemam gde. Ili kako će deca bez oca? Ja kažem, mnogo više deca koja prisustvuju svađi prave model svog ponašanja jednog dana kad budu bili u braku, nego da ste vi razvojeni i srećni svako ponosob. Znači, mi se usmerimo na konkretan problem. A suština je ovo što ti i ja pričamo, da kad imamo višu svrhu, kad hoćemo da činimo drugim ljudima, naš lični život se presabere. Znači, dugovi se reše na jedan ili na drugi način. Ili ako se ne reše, bankrotiramo.
i kažemo, izrazili smo bankrot. Donald Trump bankrotirao 6 puta i 7. put postao predsjednik Amerike. Znači, poenta je u tome naći način kako izaći iz dugova. Kaže, ali ja narednih 25 godina ću da živim u dugu. I drugi ljudi nemaju stan, ceo život žive kao podstanari svih tih 25 godina, pa možeš i ti. Možeš da odeš na zemlju. Gde je blam da odem na zemlju, da ostavim stan u gradu i tako dalje. Znači, usmeravanje na problem stvara grč. 95% ljudi koji dođu kod mene dođu sa jednim konkretnim problemom. Dobro. Ja ih sve dignem na nivo životne svrhe i kažem zašto si se ti rodio i kako možeš da služiš drugim ljudima. Kad naš um presaberemo i usmerimo na služenje drugim ljudima, tog trenutka se odmutavaju naša klupka i stižu rešenja. Jer mi onda nismo usmereni na problem i na to energetsko klupko, nego smo usmereni na druge ljude. A onda drugi ljudi kažu, brate, kako mogu da ti pomognem? Šta još mogu da uradim za tebe? I onda, ako se usmerimo na jednu određenu osobu preko puta nas, koja nam je problem, naš šef, naše dete, naš muž, naš roditelj, mi smo usmereni na taj odnos, a belog sveta ne vidimo. Još pročitamo to u novinama i kažemo, ovaj život nema nikakvog smisla. Nema, samo je život borba i život nije fer. I preživljavanje. I preživljavanje, i ovaj život je mnogo težak. I novac se tiče teškom mukom, i ljubav više nema među ljudima i sve je korist i tako dalje. Znači, kad se usmerimo na svoj problem, svu svoju energiju, moj zadatak kao terapeuta je da ih usmerim na viši smisao i da kažem, a šta je ostalo dobro u tvom životu? Ma pusti me toga šta je ostalo dobro u mom životu, da ja tebi ispričam svoj problem. Ne, ne, ajde ti meni reci šta je još dobro. Na šta ti još usmeravaš snagu? Kaže, kako na šta usmeravam? Pa samo na to. I ja kažem, ajde da pustimo to, nek ode niz vodu. Da ode niz vodu, jesi ti luda, pa kako da ode? Ja kažem, ne, ne, ajde te narednih 7 dana neće da stane svet, možda će da izbije svetski rat, ali neće da stane svet. I ajde da vidimo šta može za tih 7 dana nerazmišljanja o problemu. I znaš šta se dešava? Stigne rešenje za problem. Jer on se usmeri na neke druge stvari i taj grč koji postoji nad njegovom glavom i u njegovom srcu i u njegovom pokretu više nije zaglavljen u problemu, nego počne da se kreće ka drugim stvarima. Dobro, to je jako važno da napomenemo i da damo savjet svim onima, jer nažalost u Srbiji je danas toliko ljudi koji nisu u dobroj materijalnoj situaciji, koji vidimo i sami koliko je primjera nasilja u porodici, koliko je razvoda koji su itekako bolni, koliko je zapravo sa koliko se problema realno susrećemo, pa upravo iz tog razloga se trudim da dovodim takve goste koji će im dati neku alternativu. Danas ne možemo da čujemo, upravo o tome govorimo. I mediji samo potenciraju na tim problemima. Jeste. Pričaju kako živimo u nemaštini, do duše ne svi mediji, neki malo ulepšavaju ovu našu stvarnost, ali govori se isključivo o nekim ružnim stvarima koje nam se događaju u ovom trenutku, koje su se događali u prošlosti i koje će se dogoditi. Jeste. A o rešenjima se malo danas priča. Tako da, veoma mi je značajno što ste došli danas i što ste to pojasnili neke stvari, kako zapravo može. Postoji neki konkretan savjet, rečenica koja pomaže u svakom trenutku. Pomaže. I to će proći. I to će proći. Jeste. I ovo nije moja bitka. Dobro. Znači, koja je moja bitka? Da budem stabilna i mirna i radosna u ovom sadašnjem trenutku. I onda kad kažem, ovo sve nije moja bitka. I to je taj otklon da se ne upecam u te priče. A i to će proći i dobro i loše, ali uvek posle kiše dolazi sunce. Jer posle razvoda postoji nov život. Nasilje u porodici je uvek postojalo. Znači, ti znaš, sve one balkanske žene koje su bile i tučene i muževi su bili pijanice i kockari i sve ostalo, samo se to krilo. Ali kad krenemo da biramo nekoga provodadžike, one odu kod prvog komšije i pitaju koje su najveće mane ovog suseda. Jel se s nekim svađa, jel postoji neka bolest, jel pijanica, jel kockar, šta je? Znači, tad se sve trpalo po tepih. Sad je to sve javno. Ali, bez obzira da li je nemaština, mi smo pre 100 godina živjeli u mnogo većoj nemaštini nego što živimo sada. Samo smo imali jedan deo srećne prošlosti. Ali kad pogledamo pre 100 godina, kaže, nisu imali ni gaće
nego imali jednu kašiku, jednu viljušku i jednu činiju iz koje su svi jeli. Njih 17 u zadruzi koje su živeli, muškarci, žene i deca, jeli jedno pile. I odrasli na pasulju i na krompiru i na kupusu. Znači, govorimo o vrlo velikom siromaštvu. Dobro. Znači, sad, da li će da nestane siromaštvo, od svakog pojedinca zavisi. Ne možemo da očekujemo i ne treba da očekujemo države da država razrešava, nego svako od nas ponaosob da vidi koje još talente, šta još može da uradi za sebe i za svoju porodicu. Makar to bilo gajanje hrane na terasi ili ispred nas. Dobro, mi smo kao narod poznati po tome da smo naviknuti da živimo tako i da isplivavamo i da se snalazimo i tako dalje. Uvek smo se snalazili i uvek smo se dizali na noge i to je taj savet koji, kažemo, stvarno naš narod nosi tu genetsku predispoziciju da se uvek dignemo na noge. I šta god da se desi, uvek postoji sutra. Jer smo 500 godina bili po Turcima. 500 godina je bili po Turcima. Jel u Prvom svjetskom ratu stradalo 1.300.000 muškaraca Srba? Jel u Drugom svjetskom ratu stradalo 1.300.000 Srba muškaraca? Stradao. Jel živimo? Živimo. Znači, život je ogromna reka koja nastavlja da teče. I ako se usmerimo na taj jedan vir koji nas je sad uvukao, onda je mnogo teško. Ali ako pogledamo reku koja svakako teče i ako iza najgoreg scenarija pustimo sebi film šta će da bude posle, e taj film koji puštamo, to je ono gde mi možemo da fokusiramo svoju snagu i svoje misli. Da izmaštamo svoju najbolju budućnost. Jer kad uđemo u poziciju imanja te najbolje budućnosti, da to meni pripada kao što mi pripada ova kafa ili ove papirnate maramice ili čaša vode, onda sam ja mirna sa sobom. A ako znam da nemam ni 50 dinara u džepu, ja onda samo razmišljam, nemam 50 dinara u džepu, nemam 50 dinara u džepu, nemam 50 dinara i ne razmišljam na koji način mogu da zaradim tih 50 dinara. Ako razmišljam, razvela sam se, nemam izvor prihoda, znači ja ću sve vreme govoriti, razvela sam se, nemam izvor prihoda. Ali ako se budem okrenula i rekla kako ja još mogu da zaradim novac, e tad se otvara reka života. I tad se otvara put gde ja sebi mogu da nađem mir i spokoj u sadašnjem trenutku i da krenem ka ostvarenju toga. E, to je ono što kaže pozitivne afirmacije zašto ne funkcionišu. Ako ja samo izgovaram, ja sam bogata, ja sam srećna, ja sam bogata, ja sam srećna, a unutra me boli želudac, sigurno se neće desiti ni bogatstvo ni sreća. Ali ako ja osetim da ja imam to što mi već sad pripada, imam i da sam u poziciji imanja i zahvalnosti za ono što sad imam, ja iz te pozicije mogu da smišljam kako da se pokrenem da bih dobila još nešto. Da nastavit ćemo ovaj razgovor nekom drugom prilikom, ali hvala vam zaista na svim savjetima i ovo je bio jedan onako malo drugačiji pristup novinskim natpisima koje do sada nismo imali u našoj emisiji, ali svakako, ako je drugačiji, ne znači da je i pogrešan, već naprotiv, mislim da su naši gledalci dobili niz korisnih savjeta. Mnogo vam hvala, Snežana, što ste ovoga jutra bili moj gost. Hvala. Poštovani gledalci, evo za sam kraj i podaci o vremenu. Danas maksimalna dnevna temperatura u Beogradu čak 27 stepeni. Pa eto razloga zašto da budete dobro raspoloženi. Možete da provedete ovaj divan, lep sunčan dan uz ljude koje volite. To vas ne košta bar ništa. Eto, u Subotici danas 25 maksimalna dnevna temperatura, Novi Sad 26, Kragujevac također 26, Loznica 27, Užice 24, Niš 27, Negotin 25, Sjenica kao i uvek, odnosno često najhladnija gde će maksimalna dnevna temperatura biti 21 stepen, Vranje 26, Priština 27 stepeni. Eto, poštovani gledalci, za kraj naše emisije bili su ovo podaci o vremenu. Ja vas pozivam da budete i sutra od 10 časova uz program naše Balkan televizije, ali pre toga danas u 17 časova specijalno izdanje emisije Srbija Realno, domaćin Oliver Jakšić, a njegov gost gospodin Aleksandar Radić, vojni analitičar. Aktuelne teme na našoj Balkan televiziji možete čuti istinu. Ostanite uz naš program. Doviđenja.